Calme. Sedi. Sedi. Dobro je biti tako. Šta je biti? Dobro, biti tako, dođi. Meška! Kan, beži kan. Ajmo, hop. Jenny, kakvi osmijeh si na našim licima? Dan prvi. Odavde. Prvi dan, ljudi, prvi lov. Dan ćemo prvi, neko pravilo, prvi fazan gajba piva ili kako ćemo, šta ćemo? Tako kako će. Si rekao? Kako si rekao? Prvi kako? Fazan gajba piva. Kolika se ne računa, može? Kolika se ne računa. Može. Može. Ni ne lovi. Koliko i ne lovimo, jer ipak mi smo sportski lovci. Doručak, našoj vojvođanskoj ravnici. Takmičenje koje će pre da oljušti jaje. Oljušti? Takmičenje bujenja jaja. Uvijek ti si nešto ovdje. Vajl tamo se bori sa dronom. Tupa je, sada nas. Evo, već ide bolje. Evo, već ide bolje. Ovo što je bolje. Ovo je pozdrav. Ušta je kuvaš kako ljušti jaja. E, pa sad znaš bolje. Profesionalac! Dajdemo taj osmeh ispod kačketa što se krije. Izgleda, ti stvarno nisi nikada ovo radili. Ono, gledaš, to je ono jajma, kao. Oni su dozijela bele i gotova, kao. To je još bolje. Samo fijoki! Samo fijoki! Desetka, desetka. Objavnit! Jenny! Ajmo! Dođi malo! Ej! Brit, taj dan! Bravo, ej. Jole, Rus! Bravo! Ajde, nemojte. E, nemoj sad da lažeš.
Evo nama gaj biznata. Kaka je to pas? Ovako mi nik rečimo. Jao. Sledeći to. Ko je? Do. Ovo je mala trska. Tamo dole. Ne, ne, to su ovi preko. Što love marikanu. Jenny! Sad ću mi ovdje doček. Ti ćeš se spustiti do jegrički, ja ću s kerom ovdje. Pazi tu. Traži. Može! Dobre! Daj mala! Daj mala! Prepuni. Daj ga, Jenny! Šta je vat? Rooster, a? Jel da otišla na po njega? Jenny! Daj mala! Daj pot! Čekaj samo. Jenny! I onda nije još negdje u marci. Evo ga, donosi. Šta bre nije? Bravo bre mala, bravo kuca, dođi vam. Dobro, nemoj dalje, da im ne oduzimamo mi od terena. Ti si šta je tu, ja ću stajati. Bravo ke. Bravo ke. Bravo ke. Sedi. Kojki, Vata, rooster. Dođi vam. Bravo, mala. Dođi da te pomaži, čika mile. Bravo. Kaka je osjeća? Jenny! A ja ću onda vam. Ti gledaj, mogu da izbiju i lisicu. Jenny, gledaj tu dole. Ipak smo ga malo dobili. Hop, pusti. Bora. Pazi, ovi na nas ide. Bravo! To će tamo gore okolo dobiti. Gledaj da se uvatiš čistine. Jel ih vidiš negde? Barus, vidiš kerove? Polako im prilazi. Rus! Baruža! Daj aport! Treba si ga malo pusti da se odvoji od tebe. Prepuni, idemo. Daj matora! Aport! Bravo! Dođi. Bravo, matora. Pusti. Bravo. Ruse, umal da te bijemo. Ne znam da li namjerno provoriš ili slučaj. Ua sam ga u glavu otkinuo. Ala. A vidio sam da je dobio vrh glave.
Ja sam vidio da si ga dobro dobio, ali nisam mislio da si ga tako dobio. Pa neko kesu. Ta jedna ptica. Djeli, spremaš ga? Jel ga lovio Rus? Djeli lovio pa zah. Ovo sad preko ili? Dva u stvari. Joki! Tri! Joki! Ovo, vata radi! Misli da će vas te bilo! Misli ja! Daj vamo! Daj vamo! Daj vamo! Hajde vamo, daj unutra, daj traži, traži unutra, traži. Đole, gde je ovde? Tebi jedan Rusu? Pa čekaj, evo, Đole neki nosi. Neki ja pucao neki nosi. Šta šta bi on? Pa gotovo lovi. Znam sa on neki nosi. Svi imamo. A? Kod pre svi imamo. Ovo je fali fazan. Evo mom bati, evo bati. Čekaj samo da nađe. Vidi Bula, ovako, evo, ovako, ovako. Ovako pravo od nas. Znači od ove trske. Bak. Daj. Daj. Idemo. Daj ti, vidi. Levo, Đoli, levo. Još levo.